Dobro večer. 3. aprila građani Srbije će birati predsednika, izaći će na vanredne parlamentarne izbore, kao i na opštinske, odnosno gradske izbore u Beogradu i Boru i u 10 opština u Srbiji. Večeras u ovom terminu se predstavlja lista Aleksandar Vučić, Zajedno možemo sve, a gosti u studiju gospodin Miloš Terzić i gospođica Milica Nikolić, kandidati za narodne poslanike. Dobro večer, vam želim dobrodošli u Čačak. Dobro večer, bolje vas našli. Vi ste i u prethodnom mandatu bili poslanici, a hajte o tome na početku, pa ćemo i o izbornoj listi i drugim temama. Prvi put oboje ste, ali tako, 2020. godine bili poslanici. Godinu i po dana, kako ocenjujete svoj rad i koliko to vama je značilo kao jedno iskustvo i u ovoj sadašnjoj kampanji i pretpostavljam da ćete ponovo biti poslanici, znači za taj budući posao? Tako je, dobili smo priliku, to pre svega hoću da kažem, da sledimo jednu ozbiljnu i odgovornu politiku predsednika Aleksandra Vučića, a to je politika napretka i razvoja Srbije. Tokom prethodnog 12. saziva Narodne skupštine Republike Srbije zaista mislim da smo dostigli jedan visok nivo dobre parlamentarne prakse. Doneto je više od 250 zakona i drugih akata. Uspeli smo da donesemo zakone koji su zaista važni, da nastavimo sa jednim reformskim kursom, da kao narodni poslanici ispunimo ono što se od nas očekuje, a naš zadatak je da kroz najkvalitetnija zakonska rešenja i kroz donošenje upravo takvih zakonskih rešenja Srbija nastavi da nezaustavljivo ide napred u svim oblastima društvenog života. I što se tiče infrastrukture koja i ovako raste, i što se tiče našeg zdravstvenog sistema, i što se tiče našeg bezbednosnog sistema i ekonomije koja je upravo u fokusu politike Srpske napredne stranke. Zaista smo doneli dobre, značajne zakone. Ja bih izdvojio, mislim da je to važno i za gledaoce da kažemo, izdvojio bih zakon o zaštiti srpskog jezika i o upotrebi ćiriličkog pisma, zakon o zaštiti kulturnog i istorijskog nasleđa Svetog manastira Hilandar, gde smo se kao država obavezali da ćemo uvek brinuti o našem kulturnom, istorijskom i verskom nasleđu upravo na taj način, što pokazuje da je Srbija danas sasvim dovoljno ekonomski snažna da može tako nešto da uradi, a sećamo se da do pre 10 godina Srbija je jednostavno bila potpuno drugačija, gotovo uništena i razorena zemlja, a to su upravo radili ovi rasipnici iz Demokratske stranke, odnosno iz bivšeg režima, tu pre svega mislim poimenično na Dragana Đilasa, Vuka Jeremića, Mariniku Tepić i Tadića. Srbija je danas potpuno drugačija zemlja, zemlja koja se gradi, zemlja koja napreduje, koja se razvija, a mi ćemo naravno, ako dobijemo poverenje građana, nastaviti i u narednom sazivu Narodne skupštine da donosimo najvažnije odluke, akte, zakone od interesa i za dobrobit naroda i države u celini. Milice, vi ste, reći ću to i za gledalce naše televizije, ukoliko ne znaju, vi ste iz nama susedne Požege. Dakle, koliko je vama to iskustvo značilo i koliko ste, da kažem, mogli da pomognete možda po pitanju nekih važnih stvari koje se tiču vaših sugrađana i uopšte meštana ovog dela Srbije? Srpska napredna stranka na svake izbore izlazi sa novim ljudima i mislim da je jako važna ta nova energija i sa mladim ljudima, što niste imali priliku pre da vidite. I u prethodnom 12. sazivu Narodne skupštine Republike Srbije imali ste priliku da vidite veliki broj mladih ljudi. I mislim da je to jako važno, jer sa novom i mladom energijom i sa kolegama koji imaju iskustvo, mislim da je to daleko onda snažnija priča koja će praviti rezultate. I mislim da je ono što smo mi uradili zaista su čisti rezultati koji ljudi mogu da vide. Gde god pogledaju i gde god se okrenu mogu da pogledaju. Mi smo zaista vredno radili i kada je u pitanju plenum i odbori Narodne skupštine i nijedan zakon nije ostao u proceduri. Kao što je kolega rekao, preko 250 akata smo doneli koji se odnose zaista na sva pitanja koja su od ključnog značaja za građane Republike Srbije gde god oni živeli i mislim da pre svega želim da istaknem tu infrastrukturne projekte koji su značajni kako za Čačak, tako i za Požegu odakle dolazim. U prethodnom periodu su zaista urađeni infrastrukturni projekti koji nismo ranije nikada mogli da vidimo, samo su drugi pričali o tome, a mi smo zaista delima pokazali i to je ono najvažnije, jer najvažnije je da ljudi vide ono što mi radimo. Možemo mi da pričamo
do preko sutra ako to delima ne pokažemo i ako ne ispunimo građanima ono što smo im obećali. A mi smo pokazali da smo to uradili. Mi smo rekli građanima i Srbije i Požege i Čačka da će i autoput biti urađen i da će se raditi i obilaznice i oko Čačka i oko Požege i oko Gornjeg Milanovca i Užica da bi se izmestio teretni saobraćaj. A setite se da su mnogi pre nas o tome govorili u Požegi. Pa sigurno, jedno 40-50 godina je postojala potreba da se izgradi obilaznica, od 90-ih se govori o tome da treba i svi su hteli to da urade, ali nisu. Niko do nas to nije uradio. Da li mi možemo više? Sigurno da možemo i treba vredno da radimo kao što smo i do sada i u prethodnom mandatu i da vredno radimo i da se trudimo i da se borimo za sve krajeve u Srbiji jednako, ali da li je to sve neko pre nas radio? Nije. I ni jedan autoput i ni jedan kilometar, ni jednog drugog puta. I to vi vrlo dobro znate u Čačku, koliko vam sad znači i obilaznica i nam, svima nama koliko znači koji smo iz zapadne Srbije, tako je, ali i svi drugi infrastrukturni i drugi projekti koji su zaista urađeni u prethodnih nekoliko godina. Koliko se čula reč mladih poslanika, budući da je to bilo vaše prvo iskustvo, prvi nastup u Narodnoj skupštini, koliko ste učestvovali recimo u debatama, koliko ste dali predloga, koliko je bilo amandmana ili kako god, kako ocenjujete taj deo posla? Pa u prethodnom sazivu Narodne skupštine, kao što sam već rekao, zaista bilo veoma dinamično. I doneto je preko 250 zakona i drugih akata. Tu bih naravno izdvojio i zakon o zaštiti prirode, gde smo pokazali da upravo povodom aktuelne teme o zaštiti životne sredine isto tako želimo i da u budućnosti postignemo najbolje rezultate. Ali ono što podrazumeva rad u Narodnoj skupštini nije rad samo u plenumu. Dakle, bilo je i više i aktivnijih poslanika u samom plenumu, bilo je onih koji su bili manje aktivni u plenumu, ali zaista je dinamičan i aktivan rad u odborima. Svako je zadužen za određeno pitanje kroz rad u odborima Narodne skupštine. Ja sam deo odbora za Kosovo i Metohiju i zaista smo se trudili da radimo nešto od koristi i od interesa posebno za naš narod na Kosovu i Metohiji, jer smo u prethodnom periodu pokazali da možemo da uradimo mnogo. Zaista ljudi znaju da oni koji su bili pred nas su nam ostavili gotovo neverovatno lošu situaciju po najvažnijem srpskom političkom pitanju, a to je upravo pitanje Kosova i Metohije. Sećate se vrlo dobro svi da smo 2004. godine imali, evo bliže nam se sada i 17. mart i onaj pogrom i etničko čišćenje, i tada su goreli vekovi na Kosovu i Metohiji, odnosno naše crkve i manastiri, i mi smo tada imali državu koja nije ni smela, nije ni htela da reaguje i da zaštiti naš narod, jer su pre toga već obavili pljačkaške privatizacije, opljačkali i politički i ekonomski, razorili i uništili ovu zemlju, Dragan Đilas i ekipa oko njega. Onda smo imali 2008. godinu i neodgovorne politikante kao što je Boris Tadić, koji je bežao u Rumuniju onog trenutka kada su Albanci u Prištini samoproglašavali nezavisnost. Dakle, čovek koji je pobegao u Rumuniju kada je narodu bilo teško. Onda one katastrofalne odluke Vuka Jeremića i ono sumanuto pitanje pred Međunarodnim sudom pravde, gde nam je bukvalno urušio pregovaračku poziciju u tom trenutku, a sledstveno tome usledilo je to da su pregovori izmešteni iz Ujedinjenih nacija na teren Evropske unije. Onda imamo po dolasku Srpske napredne stranke i od trenutka kada smo dobili poverenje građana da upravljamo ovom zemljom, konkretno predsednik Aleksandar Vučić kada je dobio punu odgovornost, imamo snažan zaokret po tako važnim nacionalnim pitanjima, i upravo zahvaljujući njemu i njegovom diplomatskom umeću i veštini mi smo uspeli da to pitanje vratimo na pregovarački sto, da podignemo međunarodni ugled Srbije i da ostvarimo rezultate koje niko pre nas nije mogao da ostvari. I to su činjenice. Dakle, 19 zemalja sveta je donelo odluku da za vreme vlasti Srpske napredne stranke povuče svoju odluku o priznanju lažne države. Lažna država nije primljena u 11 međunarodnih institucija, uključujući one najvažnije, a to su Interpol, UNESCO, Svetska carinska organizacija, ali ono što je ključno jeste da smo kroz naš rad i kroz naše delovanje uspeli pre svega da
damo podršku našem narodu koji živi na tim prostorima i oni to vrlo dobro shvataju i razumeju, zato što je Srbija danas ekonomski snažna i danas možemo da pričamo, kao što i pričamo, o realnim projektima i rezultatima koje smo postigli svuda u Srbiji, dakle ne samo više u Beogradu. Danas imate direktno na inicijativu predsednika izgrađeno porodilište u Pasjanu, na primjer. Imate izgrađen, odnosno radovi su u toku što se tiče izgradnje kliničko-bolničkog centra Gračanica, imate renoviranje, rekonstrukciju, proširenje zgrade Prištinskog univerziteta sa sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Dakle, to su povratnička naselja, to su upravo stvari koje pokazuju da samo ekonomski snažna Srbija može da zaštiti naš narod ma gde on živeo, a za to nam je najpotrebnije sad, baš u ovim trenucima krize u Evropi, da očuvamo pre svega mir i stabilnost. E sve to jeste naš poziv da sledimo Aleksandra Vučića i da kroz naš rad i delovanje i u Narodnoj skupštini i u odborima damo naš doprinos koji može da vodi ka tome da i u budućnosti ostvarujemo najbolje rezultate, a garancija za to jeste upravo svi ovi rezultati o kojima govorimo u prethodnom periodu. Moram još jednu stvar, odnosno dve stvari da vas pitam, kad smo već pomenuli Kosovo. Šta će se desiti? Hoće li biti izbora 3. aprila na Kosovu? Da li je to poznat? To da li je zapravo kako, da li će se organizovati i naš stav kao države da, jeste je da, se organizuju, oni, ali kakva je povratna informacija? Da se organizuju, ja ne znam da vam kažem još uvek. Evropska unija kaže otprilike da se dogovore Beograd i Priština. Informacija, šta da. Šta god to značilo. Tako je, videli smo je sad, vi sa druge strane imate nekoga na koga mora upravo da utiče Evropska unija, Brisel i da li oni imaju tu komotnu poziciju zajednica. I kažu... Mi... Ja sam siguran da oni mogu da utiču. Oni mogu ako žele. Je. A vi u Prištini imate neodgovorne političke činioce, bivše komesare, političke komesare terorističke OVK, kao što je Aljbin Kurti, kog su 2001. godine, ako se ne varam, uz pravosnažnu presudu pustili ljudi iz Demokratske stranke i on ne bi možda mogao da bude premijer, jer bi bio još uvek u srpskom zatvoru, zato što je pravosnažno bio osuđen, ako se ne varam, na 15 godina. Pa ne bih mogla da se setim, ali znam. Ali u svakom slučaju nije samo pušten Aljbin Kurti. Pustili su oni i Fljoru Brovinu, pustili su i braću Mazreku, koji su počinili strašne zločine nad srpskim narodom. I sad vi imate situaciju da mi moramo u ovom trenutku da zaštitimo mir i stabilnost, da se Aleksandar Vučić neverovatno trudi da upravo to očuvamo, zato što je to najvažnije da bi naše ekonomije nastavile da napreduju u budućnosti, da bi bile 10 puta snažnije. To je inicijativa Otvoreni Balkan i to govori u prilog tome da mi celom regionu nudimo budućnost i nudimo saradnju. I onda je teško kada vi s druge strane imate nekoga ko nije sposoban da ispuni svoje obaveze, mislim na zajednicu srpskih opština, i ja se iskreno nadam da će međunarodna zajednica, da će Evropska unija i Brisel uticati na to da se izbori, kao što i treba da bude u našoj južnoj pokrajini, nesmetano održe i da naš narod može da pokaže koliku podršku pruža Aleksandru Vučiću, što je već do sada i uradio, a mislim da Aleksandar Vučić nema nigde toliku podršku kao što ima tamo gde je najteže, a to je upravo na Kosovu i Metohiji. Da li, šta je sa njihovim zapravo zahtevom kad je krenula eskalacija u Ukrajini? Kosovo je tražilo prijem u NATO, dokle se stiglo sa tim, da li slučajno imate podatke? Pa videli ste što se tiče tog upravo pitanja da upravo ljudi iz Prištine na najneodgovorniji način pokušavaju da izazovu krizu u ovom regionu, zloupotrebljavajući krizu na istoku Evrope. Dakle, ono što je naš stav povodom svega toga jeste, upravo je ključno da sačuvamo mir i stabilnost, i dosta smo mi, kada kažem mi, mislim na nas Srbe, učestvovali u sukobima velikih sila. Mi trebamo da gledamo isključivo srpski državni i nacionalni interes. I predsednik Vučić i srpska država su se jasno opredelili, i to je saopštio predsednik. Mi ostajemo na stanovištu međunarodnog prava, jer je to i naš interes, baš po pitanju Kosova i Metohije. Mi poštujemo teritorijalni integritet Ukrajine kao što poštujemo teritorijalni integritet svih zemalja. Isto tako ne želimo da uvodimo sankcije bilo kome, pa ni Ruskoj federaciji, jer znamo
da smo imali podršku u trenucima kada je nama bilo teško, upravo u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija 2015. godine, to je ono nešto što je, da kažemo, poslednje, da je upravo Aleksandar Vučić kroz svoj međunarodni odnos, uticaj, ugled koji ima i koji poseduje, sprečio da Srbi budu proglašeni za genocidan narod. A to vidimo da nam danas govori Zdravko Ponoš, da smo mi Srbi genocidan narod, Marinika Tepić, i to je politika Dragana Đilasa i cele te liste. Da zajedno sa albanskim lobistima, kao što je Viola von Kramon, ponude građanima, odnosno nude politiku nezavisno Kosovo i Srbi genocidan narod. I zato je apsolutno jasno da ih narod neće. Zato što danas sa Aleksandrom Vučićem se konačno poštuje srpsko državno i nacionalno dostojanstvo, niko se ne ulaguje strancima i nemamo razloga da se bilo kome dodvoje. I jedini interes koji nas vodi je srpski državni i nacionalni interes. Vasnice, hoću da pitam, koliko je zapravo u senci cijele te ukrajinske krize, koja je apsolutno tema broj jedan svuda, dakle, koliko to utiče na izborni proces, odnosno na pripreme za taj izborni proces, odnosno na izbornu kampanju? Da li se to osjeća? Važno je da smo mi na vreme mislili o građanima Srbije i mislim da je to najvažnija stvar. I da smo na vreme i sami predsjednik obezbedili sve za narod i sam predsjednik je govorio još pre nego što su počela ta dešavanja u svetu, da će u teškim vremenima u svetu država opstati jedino ako ima četiri stuba. To su sigurnost i stabilnost svojih granica i mi to vidimo kroz ulaganja u našu vojsku. Ali isključivo da naša vojska bude odvraćajući faktor od potencijalnog neprijatelja. I vi vidite danas koliko je naša vojska snažnija i jača i vidite koliko je opremljenija nego u onom periodu pre 10 godina kada je baš ovaj što se kandiduje za predsjednika Srbije topio tenkove na oči celokupnog našeg naroda. Kada je topio tenkove, rušio vojsku i jednostavno Srbiju bacao na kolena. Zatim, veoma važno je da imamo ekonomsku stabilnost koju Srbija danas ima i to vidite po svim pokazateljima. Kada pogledate koliki je BDP naš danas, oko 52 milijarde evra, dok je pre 10 godina, baš u tom istom periodu kada se i vojska topila, ali i sve drugo što može u Srbiji da se uruši i uništi kako bi Srbija bila što slabija, BDP iznosio 32 milijarde evra. Kada pogledate priliv stranih direktnih investicija u prethodnoj godini oko 4 milijarde evra, to su čisti ekonomski pokazatelji koji nam danas govore koliko je Srbija snažna. Zatim, bitno je da imamo energenata. Koliko god je danas u svetu teško, Srbija ima svega. Nama industrija danas troši više od polovine i gasa i struje. I to je veoma važno da se naglasi, zato što isto u tom periodu od pre 10 godina mi nismo imali industriju. Mi nismo imali ni potrošače. Ko je mogao? Gde ste vidjeli da se firma otvara? Samo smo čuli da se nešto zatvara. A danas je otvoreno novih 300 fabrika. Zatim, predsjednik je govorio na vrijeme da je veoma važno da imamo hrane i vode. I na tom polju smo radili. I evo sada, kada je baš važno da imamo dovoljno zaliha, mi imamo i mi smo na vrijeme obezbedili za građane. Da građani ne osete tu krizu o kojoj govorite. I ono što je veoma važno je zdravstvo. I na tom polju smo u prethodnih nekoliko godina uradili nego što se uradilo više u prethodnih 40 i 50. I doktorka Dana Grujičić, koja je prva na našoj listi, Aleksandar Vučić, zajedno možemo sve, jasno rekla. I ona kao neko ko dolazi baš iz te struke gde je u svakodnevnoj komunikaciji sa ljudima i gde ćete bolje nego da vam lekar koji svakodnevno se bori i radi kaže da se u prethodnih 7 godina uložilo u zdravstvo više nego u prethodnih 40. I to jasno vidimo. Vidite da je otvoren klinički centar Niš, vidite klinički centar Beograd, klinika Dedinje 2, otvorit će se Tiršova 2. Ali vidite i po tome što više nije bitan samo centar, taj uski krug dvojke, kao što je ovima od pre 10 godina dok su bili na vlasti bio bitan. Sada se radi 10 opštih bolnica širom Srbije. Znači, otvara se klinički centar Srbije, ali otvoren je i klinički centar Niš. Zdravstveni centar Užice, iz kraja odakle ja dolazim, se prvi put rekonstruiše od kada je izgrađen. I to su jasna dela i rezultati, zahvaljujući kojima mi danas prolazimo lakše nego druge zemlje u Evropi. Da li je lako, nije sigurno i nikome nije lako. Ali da, prolazimo bolje i lakše, sigurno prolazimo jer smo na vreme mislili o ljudima. I za nas je sada ključno
da zadržimo mir i stabilnost, jer to je ono najvažnije, da mislimo o našim interesima, o interesima Srbije, da zadržimo našu neutralnost, da mislimo o interesima Srbije, našeg naroda i da u tom pravcu nastavimo da nižemo ove ekonomske rezultate koje smo zaista do sada postigli i nisu mali, to vidimo na svim poljima. Kako je inače koncipirana vaša kampanja? Kako se ona odvija? Evo, ostalo je još nepunih 20 dana, otprilike do kraja, do 1. aprila, manje od 20, oko 17-18 dana. Vi vidite da mi vodimo jednu pozitivnu kampanju i da ističemo naša dela i naše rezultate koje smo postigli u prethodnom periodu. Ja zaista često volim da kažem da su u politici najvažnije dve stvari, a to su odgovornost i rezultati. I što se tiče rezultata, tu je stvar kristalno jasna. To ili imate ili nemate. Ne možete da prevarite građane. Dakle, ovo sve što kaže i koleginica, a tiče se našeg zdravstvenog sistema, pa sasvim je dovoljno da ljudi samo pogledaju oko sebe i videće te rezultate. I videće novi klinički centar u Nišu koji smo mi izgradili. Kad kažem mi, mislim na politiku Srpske napredne stranke i na predsednika Aleksandra Vučića. Ljudi vide kardiovaskularnu kliniku Dedinje 2, ljudi vide novi klinički centar Srbije u Beogradu koji nije predviđen za Beograđane samo, nego je predviđen za lečenje svih ljudi iz naše zemlje kojima to bude potrebno i kojima to bude neophodno. U prethodnom periodu izgradili smo, dakle, tri COVID bolnice potpuno nove i mislim da niko u Evropi to nije uspeo. Obnovili gotovo sve zdravstvene ustanove i primarne i sekundarne zdravstvene zaštite. I to je fokus naše kampanje. I, dakle, nema sfere društvene... Da se predstave ti rezultati koji su realizovani do sada. Tako, da se predstave rezultati, jer građani glasaju i daju poverenje onima koji se bore i onima koji imaju rezultate. Sad sam pomenuo samo jedan segment, oblast zdravstva, da upravo prva na listi Srpske napredne stranke Zajedno možemo sve, gospođa Dana Grujičić kaže da se nikad ovako nije radilo u prethodnih 40 godina kao što se uložilo u zdravstvo u prethodnih 5 godina. Ja ću da podsjetim... Dobro, malo nas i korona naterala da se zabavimo više zdravstvom nego ranije. Korona je krenula, kad je krenula? Pre 2 godine. Tako je, a mi smo krenuli u projekat ulaganja u naše zdravstvo, sećate se projekta milijarda za naše zdravstvo 2014. ili 2015. godine. Zamislite da nismo krenuli tada sa tim projektom. Kakva bi nas situacija sačekala? Ili zamislite da se korona desila 2010. i 2012. godine kod ovih rasipnika iz Demokratske stranke koji nisu uspeli prozore da zamene na zdravstvenim ustanovama, a kamoli da izgrade neki novi klinički centar ili da rekonstruišu postojeći i da naprave, podignu potpuno novu kardiovaskularnu kliniku ili neku bolnicu i slično. Dakle, mi smo kao država pokazali da umemo da se izborimo u kriznim vremenima, to smo uspeli da pokažemo i kada su nas zadesile one poplave, to smo uspeli da pokažemo i u trenutku krize koja je prouzrokovana virusom COVID-19. Dakle, obezbedili smo apsolutno sve što je bilo neophodno i za potrebe države i društva. Prvi smo imali i vakcinu, prvi smo imali i respiratore, prvi smo izgradili potpuno nove bolnice gde su se lečili pacijenti koji su oboljeli od COVID-a i to su jednostavno rezultati, to ljudi vide i ja sam sigurno da će to ljudi znati da cene i da glasaju upravo za politiku napretka i razvoja, jer dela govore o onome što smo mi uradili, a ta dela i ti rezultati su garancija da ćemo u svim oblastima postići još bolje rezultate u narednom periodu, jer nije dovoljno. Mora svaki kraj Srbije ravnomerno da se razvije. Ne samo Beograd. Ja dolazim iz Beograda, ali vi ste pre 10 godina imali situaciju da samo krugodvojkaška lažna elita i ovi drugosrbijanci, čiji je sad eksponent Dragan Đilas, Jeremić i slično, da je sve moralo da bude određeno i pripremljeno samo za njih. Vidite koliko im smeta sad spomenik Stefanu Nemanji. Smeta im zato što im je urušen monopol na ideju progresa u srpskom društvu. Zato što se više ne razvije samo krug dvojke, nego se sad razvije i Požega, i Čačak, i Pirot, i svaki deo i segment Srbije. Mislimo na našu zemlju, a ne na krug dvojke grada Beograda, samo i na njih. Šta kažu unutrašnjosti, pošto vi dolazite iz unutrašnjosti Srbije, je li to što se radi dovoljno ili je potrebno još nešto? Šta kažu obični ljudi? Pa evo, vi kao iz Čačka dobro znate da se o autoputu Miloš Veliki govorilo više od pola veka. I niko pre nas to nije uradio, nije uradio metar čak. Nije uradio ni jedan autoput. Ni jedan. Ovi koji danas kažu da mi ne radimo ili loše radimo, nisu uradili ni jedan autoput, a nama je danas
preko 1000 kilometara puteva izgrađeno ili u izgradnji. 10 autoputeva i brzih saobraćajnica se gradi. Znači, više od pola veka su ljudi u ovom kraju, u Čačku, u Požegi, čekali da se izgradi Miloš Veliki. I setite se samo koliko je, nažalost, ta Ibarska magistrala odnela života. Koliko je trebalo da se stigne od Beograda do Čačka, do Požege. Danas je to vreme duplo kraće. Ja kada sam krenula na studije, putovala sam do Beograda 4 sata. Pruga Beograd-Bar je prvi put rekonstruisana od Beograda do Valjeva u dužini od 77 km 2017. godine. Prvi put od kada je izgrađena. Više od skoro pola veka, možda čak i više, je postojala potreba u Požegi da se izgradi obilaznica kojom će se teretni saobraćaj izmestiti iz grada. Kako bi šleper kada putuje iz Subotice, kako Sjeriću, prošao, ali ne kroz samu Požegu, nego obišao i otišao kako Sjeriću. Koliko to utiče na ekologiju? Ovi danas lažni ekolozi nisu tada razmišljali o tome kako da izmeste, da urade nešto za ekologiju, da bi izmestili i napravili obilaznicu. Samo su govorili. Mi smo delima pokazali kako se to radi. Da vam ne pričam koliko ti putevi i pruge donose novih investicija i novih radnih mjesta. Kod vas u Čačku su 2 nemačka investitora otvorili fabrike. Koliko se smanjila nezaposlenost u Čačku? Danas je u Srbiji nezaposlenost na istorijskom minimumu, oko 10%. A setite se u onom periodu od pre 10 godina, kada su na vlasti bili i Dragan Đilas i Marinika Tepić. Setite se da je 500.000 ljudi ostalo na ulici bez posla. Koliko je gladne dece tada ostalo? Koliko dece bez budućnosti? Ali moramo imati u vidu da je u to vreme bila i velika svetska ekonomska kriza 2008. plus sve loše privatizacije koje su bile pre toga. Ali za loše privatizacije su oni krivi. Oni su sproveli pljačkaške privatizacije kojim su ostavili ljude na ulici. Imali smo mi evo i korona krizu, imali smo i poplave. Sjetite se šta nas je sve, evo sada je opet svetska kriza, sjetite se šta nas je sve zadesilo u prethodnih nekoliko godina. I jesmo li jednu fabriku zatvorili? Jesmo li smanjili plate ili penzije? Ne. Plate i penzije su nastavile da rastu. Nastavile su da rastu i penzije. Evo u periodu svetske krize, u toku ovih dešavanja u svetu, predsjednik Vučić svaki dan, evo vratite samo u posljednjih 7 do 10 dana, svaki dan ili polaže kamen temeljac ili otvara neku novu fabriku. Pre neki dan u Loznici, u Valjevu, u Surčinu, u Šidu, svaki dan i širom Srbije, što je veoma važno. Važno je da investicija bude jednako u svakom dijelu Srbije. Danas je važan i jug, i sever, i istok, i zapad. I da li smo mi radili dovoljno? Sigurno da može više i vrednije, i mi moramo i vrednije i više da razvijamo svaki kraj Srbije podjednako, jer nam je svaki čovjek važan. Važno je da nastavi da se razvija Beograd, da se razvija naša prestonica i ekonomski jača, ali je važno da se razvija i Čačak. Važno je da se razvija i Niš, i Subotica, i Šid, i svaki deo Srbije. I sigurna sam da mi možemo i više i moramo, i verujem da će nam ljudi dati poverenje 3. aprila da nastavimo da nižemo rezultate, ali da li je to radio neko pre nas, nije apsolutno niko. Niko nije otvorio 300 novih fabrika, niko nije ovoliko smanjio nezaposlenost pre nas, niko nije ovoliko puteva u izgradnji, imao ovoliko puteva izgradnje i izgrađenih, nikada Srbija nije kao danas bila najbrže rastuća u Evropi, nikada Srbija kao danas nije mogla da se snađe u periodima krize. Isto je kriza bila i kasnije, kao što se snašla Srbija najbolje u Evropi u periodu krize, COVID krize. Jedina je mogla da izgradi 3 COVID bolnice u Evropi, jedina je imala prva sve vakcine, ljudi su mogli da biraju. Jedino je kod nas mogao svaki čovjek da ide normalno da se leči i da ima mesto i u bolnici i u domovima zdravlja. Niko nije to toliko osjetio. Nije nam bilo lako, ali smo mislili i o narodu i o državi. Borili smo se za državu i narod i mislim da je to najvažnije. I mislim da smo mi time pokazali i napravili razliku upravo između onih koji su bili na vlasti do 2012. godine, a koji kažu
da su Srbi genocidan narod, koji kažu da treba priznati nezavisnost Kosova, koji kažu da Srbija treba da ide u NATO, koji su toliko Srba isporučili, mi ni jednog Srbina nismo isporučili Haškom tribunalu. Da, svi su otišli pre. Svi su A pogledajte šta su oni radili, šta su radili do 2012. godine. Ne postoji oblast u kojoj nisu pokušali da Srbiju što je više moguće uruše i vrate na kolena. I nemojte misliti da je njima danas nešto drugo cilj. Isti im je cilj. Isti im je cilj da sve urade protiv Srbije i našeg naroda. Isti im je cilj da sve to uruše, a da za sebe dođu što pre do državne kase, da uzmu narodni novac i da ga raspu kao što su već uradili širom sveta na njihovim računima. Pa sam Dragan Đilas je priznao, sam je priznao čovjek da ima 600, da je zaradio 619 miliona evra dok je bio na vlasti. Pa kako? Sam je priznao da je krao od ljudi i nemojte misliti da mu je nešto cilj danas drugo da radi, nego isto to. Dobro, a kako je vaša, ako ćete dodati nešto? Hoću da se nadovežem, samo asocirali ste me povodom svetske ekonomske da, krize 2008, koja je počela 2008. godine. Pa sjećate se da su tada Tadić i Đilas govorili da je svetska ekonomska kriza razvojna šansa. Ne, to je rekao Dinkić. Dinkić, pa dobro, oni su sve isto, to je bivši režim. To je Dinkić govorio, to je bila njegova čuvena izjava. Moguće je, ali ovo je bilo... Da su se složili, ako ništa u tome, da je to razvojna šansa za Srbiju. Pa je posle te njihove, kako su oni to definisali, razvojne šanse, više od pola miliona ljudi ostalo bez posla. Dakle, investicije gotovo da nismo imali, sad je situacija potpuno drugačija. Ali ipak smo sad na pragu jedne velike krize i ne znamo kako će se dalje... Mi narodu nudimo borbu, tako je. Mi nudimo borbu, mi ne kažemo građanima da ovo je razvojna šansa, ovo što se događa na istoku Evrope je razvojna šansa za Srbiju. Nije. Nije. Mi obećavamo borbu. Predsednik Aleksandar Vučić govori da ćemo se svaki dan boriti za Srbiju. Da ćemo se boriti da otvaramo još više fabrika. To je suština politike Srpske napredne stranke. Da ćemo se boriti da otvaramo još novih radnih mesta. Da ćemo se boriti da budemo i dalje najbrže rastuća ekonomija. Da ćemo stopu nezaposlenosti još da spuštamo. To je prioritet naše borbe. Da ćemo dovedemo do toga da još više zaživi koncept otvoreni Balkan, nesmetan protok roba, ljudi, kapitala, usluga, jer upravo naši proizvodi najviše dolaze do zemalja, odnosno do tržišta u regionu, Severne Makedonije, Republike Albanije, da naši privrednici i poljoprivrednici imaju bolje izvozne šanse gde da plasiraju svoje proizvode i da na taj način prihoduju, zarađuju samim tim i da se puni budžet, da se iz tog budžeta grade novi putevi i slično. Za to nam je prvo i osnovno neophodna mir i stabilnost, ali mi obećavamo borbu jer smo ponosni na to što se borimo za Srbiju i to nas je naučio predsednik Aleksandar Vučić. Za razliku, to sam teo da kažem od ovih koji su definisali svetsku ekonomsku krizu kao razvojnu šansu, za razliku od Tadića koji se ponašao kao umišljeni Kennedy i išao u Zagreb na HRT da daje intervju gde je govorio da uopšte nije ponosan na to što je predsednik Srbije. Tako da postoji suštinska razlika između nas i njih, a razlika je u tome što mi dajemo sve od sebe. Kad kažem mi, opet mislim na Srpsku naprednu stranku. Da Srbija iz svake krize izađe kao pobednik. I upravo smo uspeli da od Srbije, zahvaljujući ozbiljnoj i odgovornoj politici Aleksandra Vučića, da od Srbije napravimo zemlju pobednika, zemlju koja ima najbrže rastuću ekonomiju, najveći ekonomski rast. To nikada ranije nije bio slučaj. Znači, oni su nas navikavali, ti drugosrbijanci iz centra Beograda, oni su nas navikavali da mi moramo da budemo zemlja poraženih, zemlja gubitnika u svemu, da uvek budemo drugi, nikada da ne budemo prvi i da eventualno možemo da se radujemo samo sportskim rezultatima i uspesima, a nikako da ne smemo da se radujemo političkim i ekonomskim pobedama. Ja mislim da sada raste neka nova generacija, da upravo zahvaljujući predsedniku se to događa, koja će u budućnosti Srbiji da donese i pobede na ekonomskom, ali siguran sam na Balkanu i na političkom planu. Gospodine Terziću, vas hoću da pitam, budući da dolazite iz Grocke, iz Beograda, tamo su i beogradski izbori, ja, da li grešim ili sam upravo kažem da će tu biti najveći izazov za Srpsku naprednu stranku, za vašu listu? Ja mislim da ovi iz ove neodgovorne opozicije pod kontrolom Dragana Đilasa, Tepićke, što nam nude politiku da smo genocida narod i rušenje spomenika Stefanu Nemanji, ili izmeštanje u vaš kraj, tako je, zato što oni smatraju da su vredniji od svakoga, ne samo od nas iz mog kraja, iz Leštana, to svakako, to znam da smatraju, ali smatraju da su vredniji i da su bolji od vas, od ljudi iz Požege i Čačka i slično, ali hoću da kažem da smatram da oni potcenjuju građane Beograda
Jer Beograđani vide koliko se za Beograd uradilo u prethodnih samo 5 godina. Pogledajte, pominjemo spomenik Stefanu Nemanji, ali hoću da kažem da je spomenik Stefanu Nemanji podignut u srcu razvojnog projekta Beograd na vodi, na koji smo ponosni. I to je bukvalno sinergija, odnosno spajanje identiteta i našeg nacionalnog progresa i ekonomskog razvoja. Bukvalno pokazali smo da identitet i društveno-materijalni progres i razvoj mogu da idu zajedno i da je to novi srpski kod. I mi posle toliko decenija nudimo, ne nudimo, nego smo pokrenuli izgradnju metroa. I to je ono zbog čega su građani Beograda, siguran sam, srećni i znaju da ono što Srpska napredna stranka i što predsednik Aleksandar Vučić obeća, da mi to i uradimo. Ja mislim da niko u Beogradu nije verovao da ćemo dobiti ovako velelepan projekat kao što je Beograd na vodi, sad u ovom trenutku kada ga pogledate još nije do kraja završen, kada je krenula izgradnja. E isto tako kako smo završili, kako smo izgradili Beograd na vodi, kako smo sredili Savski trg i Savsku promenadu, zbog čega danas najviše turista gotovo iz Evrope dolazi u Beograd. Beograd je bio do početka korone, ako se ne varam, u top 5 turističkih destinacija u jugoistočnoj Evropi. Tako da kako smo to uradili, tako ćemo da uradimo i metro. Kako smo izgradili regionalni vodovod Makiš-Mladenovac i rešili vodosnabdevanje za našu opštinu, za Grodsku, mi, tako ćemo završiti i sve projekte koje smo predvideli za naredni period. Kako smo izmestili deponiju iz Vinče i rešili taj višedecenijski problem i mislimo o životnoj sredini na taj način, tako ćemo da završimo i sve ono što smo predvideli za građane i Grodske, i Beograda i Srbije, ali opet to kad kažemo i Beograda i Srbije, Beograd je Srbija. Dakle, mislimo podjednako na svaki kraj Srbije. Dakle, ništa ne želimo da odvajamo i nikoga i ne smatramo da smo bolji zato što smo iz Beograda od nekog drugog, već svaki kraj, svaki pedalj ove zemlje treba da se ravnomerno razvija kako bismo mlade pripremili za poslove budućnosti i kako bi oni ostali u Srbiji. Da, moram negde pri kraju mislija da vas pitam, a nisam to pitala prethodne goste, čekam nekako da odmakne kampanja. Da li su rađena istraživanja kako ko stoji po pitanju recimo ovog trenutka, ko bi glasao i koliko bi ljudi glasalo recimo za programe? Da li slučajno imate nekakve... Najvažnije je istraživanje, ono koje će biti 3. aprila. To jeste, nego kažem da li se rade... Evo, Dragan Đilas svaki dan radi sebi istraživanja i sam sebi dodeljuje procente koje bi on želeo dobro, da ima. Kako je sa vašom listom? Mi pretpostavljam pratimo, jedna ozbiljna stranka sigurno vrši ispitivanje javnog mnjenja. Naravno, mi pratimo šta ljudi misle, mi pričamo sa ljudima, mi smo svaki dan sa ljudima na terenu i nemate bolje istraživanje od toga. Kada vi svaki dan idete sa ljudima, razgovarate, razgovarate o njihovim problemima, razgovarate o onome šta im je potrebno za svako selo, za svaku mesnu zajednicu, nemate bolje istraživanje od toga. I to je jedno istraživanje koje mi radimo, a ono drugo koje oni rade je upravo ono što sam htjela da kažem, a to je istraživanje koje radi onaj čuveni mašinski mozak, kako sam za sebe kaže Dragan Đilas, koji svaki drugi dan sebi radi istraživanje i to istraživanje pravi tako da dodeljuje sam sebi procenat onaj koji bi on želeo da ima. A zapravo ne ide među ljude da čuje šta ljudi misle o njemu, da čuje od ljudi šta ljudi misle o onom periodu dok je imao prilike da uradi nešto za naš narod. Kada je imao prilike da pomogne da se svi ovi infrastrukturni projekti o kojima mi ovde govorimo, da se izgrade. Nije o tome ništa radio i zato se sada sklanja od naroda. Jel ga vidite na nekoj listi, jel nosi neka lista njegov naziv, a predsednik je te stranke? Ne nosi ni jedna. Ne želi on da čuje šta ljudi misle o njemu. Ne želi on da ode u teren, u neko selo, u Čačku, u Mrčajevce, da čuje u Mrčajevcima šta ljudi u Mrčajevcima misle o Draganu Đilasu. Ne. On sam radi svoje istraživanja onako kako bi on želeo da ljudi, da ljudi glasaju za njega, pa da bi posle na izborima, ako mu se ne dopadne rezultat, rekao, e, to nije u redu bilo, nemam ono što sam sam sebi dao. A ne može tako. Morate da čujete šta ljudi misle. Morate da radite za narod. I onda vam 3. aprila ljudi kažu, ocene vašu politiku. Imao je priliku da uradi sve za ljude. Uradio je sve protiv i države i naroda. Sve je uradio što može da se uruši Srbija, da se naš narod, da naš narod ostane na ulici. Deca da odlaze iz Srbije. Sjetite se u tom periodu dok je bio na vlasti koliko je mladih ljudi bežalo iz Srbije i odlazilo u inostranstvo. A danas je dokazano da se ljudi vraćaju zato što postoje plate u Srbiji.
plate koje su duplo veće nego u periodu dok je on bio na vlasti. Zato što ima gde da se rade, postoje radna mesta, 300 novih fabrika, ljudi imaju gde da rade po završetku školovanja. I to je najvažnije istraživanje, istraživanje koje će dati narod 3. aprila i mislim da će ljudi znati da naprave razliku između tog perioda, šta su oni nudili i šta bi ponovo sigurno nudili i onog što mi danas radimo i što svojim delima pokazujemo, a to su rezultati. Kako će biti do kraja kampanja? Hoće li biti velikih skupova ili neka centralna, da kažem, centralni skup pred kraj kampanje? Još najiskrenije ne znamo kod tog centralnog završnog skupa kada će biti i kako to je na rukovodstvu stranke. Ali vidim da su u kampanji u dobroj meri angažovani mladi ljudi, to mi je zato što imam priliku da ja radim sa njima emisije. Je li to bila zamisao da ti mladi ljudi koji treba da budu nosioci, da kažem tako, i te političke ideje i budućeg razvoja, da budu oni koji će biti eksponenti u ovom trenutku? Mi smo ponosni da smo eksponenti politike Srpske napredne stranke zato što zaista smatramo i zaista je tako da je Srpska napredna stranka najviše uradila za ovu zemlju u modernoj istoriji Srbije. Dakle, najviše autoputeva, brze pruge, klinički centri, ulaganja u vojsku, dakle, ponosni smo što smo deo te politike, što možemo da sledimo Aleksandra Vučića i ja da vam kažem najiskrenije, ja sam najsrećniji kad vidim istraživanja relevantnih međunarodnih institucija koje kažu da je Srbija ekonomski i politički najsnažnija u poslednjih 50 godina. I zato smatramo da je od suštinske važnosti da građani izađu na izbore 3. aprila da podrže listu Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve. Mislim da je najvažnije u ovom trenutku da imamo posle ovih izbora jednu snažnu, stabilnu, ujedinjenu vladu i predsednika Srbije, odnosno Aleksandra Vučića na mestu predsednika Srbije, jer to je ono što garantuje, to je jedina garancija da ćemo sačuvati mir, stabilnost, jedina garancija da će naša ekonomija nastaviti da raste, jedina garancija da će Srbija nastaviti da se razvija i to je jedina garancija da ćemo zaštititi naše srpske državne i nacionalne interese, posebno po pitanju Kosova i Metohije i Republike Srpske, i mislim da svi u Srpskoj naprednoj stranci će tek pokazivati neverovatnu energiju i mi, da kažem, mladi koji učestvujemo u ovoj kampanji, ali i svaki član Srpske napredne stranke, kako bi Srbija u budućnosti bila još snažnija, jer ti ljudi takođe daju nemerljiv doprinos razvoju i napretku Republike Srbije, jer oni isto tako prepoznaju rezultate i vide rezultate. Mi smo neko ko govori o toj politici, ali se na svaki drugi način borimo i svakodnevno provodimo vreme i sa građanima, osluškujemo njihove potrebe i trudimo se da rešavamo probleme na koje nam oni ukazuju da je neophodno da se oni reše, ali isto tako smo i u našem članstvu i želimo da svi složno postignemo u budućnosti najbolje za Srbiju, jer dela govore, a zajedno jedino možemo sve. Kakve su vaše ambicije posle ovih izbora? Da budete poslanik ili imate i druge ambicije? To zavisi od poverenja koje mi pre svega ukaže predsednik Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, ali i od toga da li će nam građani ukazati poverenje. Ono na što mi možemo da pozovemo jeste da građani glasaju za rezultate koje su upravo postigli Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka. Mi ćemo dati sve od sebe da uradimo korisne i dobre stvari za srpsku državu. To je jedino bitno. Šta je vama cilj? Kakve su vaše ambicije? Važno je, kao što je kolega rekao, da mi radimo za narod i da što više uradimo i za Čačak i za Požegu, a u zavisnosti od toga da li će nam narod pokloniti poverenje 3. aprila i ono što ćemo se dogovarati na našim organima stranke, to o tom potom, ali je pre svega važno da mi ljudima pokažemo rezultate, a mislim da ljudi vide tu razliku, da nastavimo da vredno radimo i sada i posle izbora, jer mi smo upravo pokazali da su nam ljudi bitni i posle izbora, dok su neki drugi drugačije pokazivali. Narod im je bio važan samo dok ne osvoje vlast, a posle ih više ništa ne zanima. Mi smo pokazali i na prethodnim izborima, kada je usledila posle izbora COVID kriza, da su nam jednako ljudi važni, da jednako moramo dobro da radimo i vredno i da se borimo za interese našeg naroda i naše države. I mislim da je danas u ovim teškim vremenima u svetu veoma važno da čuvamo mir i stabilnost i da zaista se više ne vraćamo u onu prošlost, nego da idemo hrabro u budućnost i da nastavimo da nižemo ekonomske rezultate.
Hvala vam što ste govorili u ovoj emisiji. Bili su ovo Milica Nikolić i Miloš Terzić, kandidati za poslanike sa izborne liste Aleksandar Vučić. Zajedno možemo sve. Hvala na pažnji, prijatno večer.